Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Ja sam Milan Ljubojević iz Jedinstva, brigadir radova koji je montirao ovaj bazen ovdje kod vas u Pirotu. Trenutno znači radimo na punjenju bazena. Bazen je otprilike do polovine pun, malo manje, i radimo na probnom radu svih instalacija koje se nalaze pod bazenom. U to spadaju ventilacija sa klimom, grejanje i podno grejanje. Dakle, generalna proba. I šta kažu ovi prvi rezultati provera? Prvi rezultati, evo, vidi se, znači bazen je suv, ne curi nigde, sve je za sada dobro, voda je dobra, sve ostalo ćemo vidjeti kad se napuni bazen i kad počne ceo sistem da radi. Ovo drugo dole ispod funkcioniše dobro? Da, u probnom radu sve funkcioniše, tako da za dalje nema sigurno nikakvih problema. Samo čekamo kupanje. Naravno, može i sad. Da. Temperature voda, vidi se, termometar, onda vidi ćemo. To ću vas pitati. Vidio sam tamo neke skalamerije vaše, nešto ste provjeravali. Šta zapravo vi radite? Svak svoj deo posla, kolega je ispričao šta je njegov deo posla, a ja radim na određivanju kvaliteta vode koju sutra treba da pustimo u funkciju. S obzirom da se puni sa vodom za piće, suvišno je govoriti o kakvom se kvalitetu radi. Po našim pokazateljima voda je odlična i sa vrlo malim korekcijama za podešavanje na bazenske uslove dobit ćemo u roku od nekoliko dana, nadamo se, sve uslove da se bazen preda korisniku. Ima sportista, vaterpolista koji se žale u ovom bazenu hladna voda, u ovom nije hladna i tako dalje. Kako će voda biti kod nas? Planira se 25 do 26 stepeni, odnosno 26 do 28. To je ono teorijski, što se praktično u stvari održava u bazenima. E sad, u zavisnosti od toga ko vam dolazi u goste, ako dolaze vaterpolisti... Ako mogu ja da sam da dobro... Izvolite. Znači, temperaturu vode u bazenu možete da korigujete kako vi želite. Temperatura vode u bazenu možda bude i 22 i 32. Znači, imate uslove da radite sa tom vodom šta vi želite. Zavisi, ako neko zahteva da voda bude 28, bit će 28. Samo je potrebno par dana da se ta temperatura ustavi, jer ne možete tako brzo vodu sa 26 na 28, treba par dana da se ugreje. Ili ako treba se ohladi, isto tako. Dobro, s obzirom, pretpostavljam da ste radili ovakve objekte, u odnosu na neke druge bazene, ovo gde je? Ovo, znači, jedan od boljih. Prvi put se u Srbiji radi Mirta Pool bazeni koji su iz Italije, koji su montažni, koji praktično može da se demontira i namontira na drugo mesto. Vi imate takav bazen, takav je i deči, takav je ovaj veliki. Dakle, vi ste potpuno zadovoljni do sada? Perfektno. Položili smo sve ispite? Za sad sve ide kako je planirano. E, samo mi još recite kako se zovete i na kojim poslovima radite? Ja sam Goran Avramović, tehnolog za vodu, a inače saradnik, direktni saradnik sa najjačom firmom za ove stvari u Srbiji i šire. Vidio sam tu naše momke. Vi ih obučavate da kada odete tamo za neki dan, oni će moći da funkcionišu i da nesmetano rade. Jedinstvo na svakom objektu, kad napusti objekat, ostavlja ljude obučene, maksimalno obučene, koliko vremenski da, mislim, koliko je moguće vremenski da se ljudi obuče. Ali u svakom momentu smo spremni za pomoć u svakom trenutku. Ono što je ostalo nejasno da se još malo uvežba i tako dalje. Naši momci su dobri učenici. Momci slušaju, imaju dobru volju, imaju dobar bazen, prema tome svi uslovi su tu da imate lep objekat u Pirotu.